sad pokušaš da burgijaš. Šta pokušavam? Šta pokušavam? Pusti to. Šta ja kažem tebi lepo ponovo. Ja samo kažem da se povlači. Ja samo tebi kažem ponovo. Ali to nešto loše? Ne, ružno je mnogo. A što je ružno? Ja sam prema tebi... A nije ružno to što ona radi? A to sa njom? Ona to radi kod mojih drugarica, ona to radi to svuda. To ti sa njom treba da raspraviš. A ne zato što vi imate nesuglasice da okrećeš, ja ne da okrećeš priču protiv mene. E, to ne treba da radiš. Ja ne okrećem priču protiv pa mene. Pa ispada tako. Da ti sa mnom sad nećeš da komuniciraš. Ti zato ili se ja praviš lud okay. Ili si lud. Ne, to je tako. To je tako. Ja ne kapiram da ti ne vidiš da devojka gde god može da se umeša u moj neki kontakt, moj neki odnos se umeša. A ja ne želim odnos? Da dam tu priliku. U kakav odnos? Bilo koji, da su to drugarice, da su to bivši momci, da su to prijatelji, bilo ama, šta. Ja tebi ponovo da su to kažem, prijatelji spolja sveta. Ja sam sveta. S tobom okej. Okay. Ko se pre informisao o meni godinu dana ja da bi učao ovde kao da me kanali ja sam, u realitiju? Vidi, ja sam... Ja s njom nemam jednu raspravu, vidi, ja sam s tobom okej. Okay. Ja sam s tobom okej. Okay. Tvoj i moj odnos isključivo može da pokvarimo ti i ja. Ili ti tvoje ophođenje... Da. Nisu ti javili u realitiju. Tvoje ophođenje... Gde se sve vidi. Šta? U realitiju si nisu ti javili da se sve vidi i da se ne gledaju tako stvari. Šta se ne gledaju stvari? Ne ma mene zabole kurac stvari. Kako se gledaju stvari. Ja ti kažem kako ja gledam. Živimo u istoj kako kući. Napolju, tako živimo i u realitiju. Kući. Ja te i ponovo kažem. Da, ja ti vašu kažem svađu koju imate raspravu, nemojte mene da mešate u to. A te ja mešam. Pa ispada tako. Te, kako te pa ispada mešam? Tako. Što se povlači? Zašto ti kako sad se povlačiš? Zašto sam ja sve imam okej? Okay? Zato što ona tebe pecka, pa ti nećeš sa mnom da budeš okej. Sa njom. Kapiraš? A čekaj, ti budi s njom onda loše. A kakve veze imam ja s tim? Čoveče, ja se ne svađam sa tobom, nismo se posvađali. Ali ja se kao povlačim, kao šta? Ne svađam se sa tobom, nismo se posvađali. Ne mrzim te, ne mislim ništa loše o tebi. Ali se jednostavno povlačim. Što se povlačiš onda da imaš sa mnom kontakt? Ne razumem. Može, nije problem. Neki korektan kontakt i to je to. Ti misliš da je to okej? Ti misliš da je to okej? Sa tvoje strane. Da, to je sasvim korektno. Ovaj. Radi realitija. Misliš da je to okej? Okay? Ne, radi osobe koje ne mogu očima radi da gledam. Radi mene ili radi realitija to okej? Okay? Šta, ne razumem. Pa čekaj, aj, pitam te sad. Verujem, evo opet mi iskače alergija. Drugarski, ajde. Pa pitam te drugarski, šta je problem? Ja mislim da te čeka tamo, idi raspravaj s njom. Ne mora ona mene da čeka. Mene ne zanima i to je to. Mene ne zanimate ni ti, ni ona, ni bilo koja devojka. E, viš, mene samo povezivanje ti i ona, mene to iritira. E, pa to je to. Pa tebe ne boli kad kažem za druge devojke, tebe boli kad je ona u pitanju. Tako je. A to šta vi imate i koju sođu vi imate, nemoj mene da uplićete u to. A ti to znaš. A nemoj mene da uplićete u to. Mene to ne zanima. Ja sam se povukla iz druženja sa Rijaldom Natošom i sa mnom kad se ona umešala u to. Da budem u tom okruženju, da je e, pa, znači, ne interesuje. Pa znači ti znači, imaš neku mržnju prema njoj, što da mene ne zanima. Moj prijatelj ne može biti dobar s mojim neprijateljem. E, tako je, bravo, uđenje. Sad si postavila isto kao što je ona. Ne, e, ja ti sad da. To kažem, evo, sad pošto si rekao, pa to je to. Evo, sad ja si razjasnila. Pa sad si razjasnila. Sad si razjasnila. E, a ja tebi nisam neprijatelj, ja sam tebi bio prijatelj, a ti si sad ispala jedan veliki neprijatelj. Dobro, i to je okej. I to je okej. Ne bi si ti raspravio sa mnom toliko da nisam to je u pravu. I da nisam u pravu, ti bi otišao ja tamo. Ja sam tebi uvek rekao sve najbolje i rekao sam ti iskrene savete. Da nisam a ti si, u pravu. Ti si ta koja to ne poštuje i pružam ti ruku. E, ako ja to ne pružam, evo ja tebi pružam ruku tako. Pa ne poštuješ, očigledno ne poštuješ. Da, videla sam se. Okej. Okay. Tebi to sprija, ti se smeškaš kad ti ovde dobacuju, a između dve vatre, ahaha, ahaha, tebi to smeša, meni to nije smeša. Pitanje, ja prosto odgovaram on, na pitanje. Ne on, nego pre. Šta pre? Šta je ljudi bilo? Ovde što mene podjebavaju. Šta? Pa šta ja mogu da kažem ljudima što oni tebe podjebavaju? To se ti njima čekaj, obrati. Ti nećeš meni da kažeš da ne vidiš da ona to radi namerno. Šta radi namerno? To peckanje, potenciranje druženja sa mnom. Ona, a ti si lud, ti misliš da ona to od srca želi. Mene ne zanima šta ona radi. Ti misliš da se ona zaljubila? Mene ne zanima šta ona... Ne, mene ne zanima... Pitam te, a ti to misliš? Šta? Da se ona zaljubio u tebe i da ti ona iskren prijatelj. Ma mene, ja ne želim da se ona zaljubi u mene. A ti misliš da ona ikom ovde iskren prijatelj? Ali ja sam se izjasnio da ne želim da se ona zaljubi u mene. U čemu je problem? A ti to možda biraš. Vi ima... Čekaj, vi... ti se opet praviš lud. Ma, ti možda biraš ko će se zaljubiti u tebe. Ma ona može se zaljubi u mene, ali nema ništa od toga. Kapiraš ti, devojko, nema ništa od toga. Ne ona, Paula da se zaljubi u mene, izvini Paula kao primer, nema ništa od toga. Ana Bulatović. Ne, pići. Ne, ja sam mu rekao, stavi si posteljinu, spavaj, nemoj da mi ono bolno...